Nekada najveća trgovinska kuća u našem gradu, gospodine Ćiriću, Agropromet, već nekoliko godina ne radi praktično, stečaj je na snazi, pa evo da čujemo kakva je sada situacija u ovom preduzeću. Evo ovako da vam kažem da je stečaj u Agroprometu uveden 5. oktobra 2009. godine, maltene, ovo je šesta godina od kako je uveden stečajni postupak u Agroprometu. Razlozi sigurno su opravdani jer nakon donošenja zakona o restituciji zaustavljena je sva prodaja svih preduzeća koja se nalaze u stečajnom postupku do konačnosti agencije i utvrđivanja da li vlasnicima treba vratiti imovinu koja je bila ranije u njihovom vlasništvu. To se desilo i sa Agroprometom, tako da je na neki način stečajni postupak, uslovno da kažem, produžen i danas trenutno što se radi vezano za Agropromet, to je ubrzana priprema i objava prodaje preostale imovine. Nažalost, moram da kažem, naša je procena da od prodaje imovine radnici ili zaposleni u Agroprometu neće imati mnogo koristi iz razloga što smo mi još februara meseca 2011. preko Fonda solidarnosti radnicima Agroprometa obezbedili 9 minimalnih zarada i za taj isti period im je povezan radni staž, čime je Fond solidarnosti faktički sada poverioc i nalazi se u prvom isplatnom redu prilikom unovčavanja, odnosno isplate iz stečajne mase. Tako da je pitanje da li će, jer fond potražuje negde ukupno oko 32 miliona, pitanje da li će od prodaje biti obezbeđena ova novčana sredstva, tako da će najverovatnije treći isplatni red ostati bez isplate. U ovom trenutku, da li znate sa koliko imovine raspolaže Agropromet? Ja ne bi mogao to da kažem, ali naš je Piroćanac stečajni upravnik, pa o podacima sa kojima, odnosno o imovini sa kojom raspolaže Agropromet, mislim da on može detaljnije da vam kaže. Da li je Agropromet još jedan primer onih preduzeća gde je stečaj uveden, a koje su praktično pred likvidacijom, odnosno bankrotstvom? Pa upravo tako, što se tiče naše opštine, u svim preduzećima gde su uvedeni stečajevi, faktički su završavani bankrotstvom, to je i slučaj i sa Agroprometom. Da li možemo da podsjetimo o kojim se preduzećima radi? Pa evo ovako, krenimo od ATP-a, stečajni postupak je još uvek u toku, Grafika, stečajni postupak u toku, Nišavska dolina, stečajni postupak u toku, Agropromet, evo kao što smo rekli, stečajni postupak u toku, Dragoš, stečajni postupak zaključen, Krtaljević, poodavno stečajni postupak zaključen, Polet, poodavno stečajni postupak zaključen, u toku je stečajni postupak u Termomontu, u AD Radniku, u toku je stečajni postupak u Piroteksu, zaključen stečajni postupak UTP Srbija, Galanteks, Krznara, Sarlah, u toku je stečajni postupak u Suku i kada kažem, meni je neprijatno kao predsedniku Saveza samostalnih sindikata naše opštine da govorim o stečaju, ali najverovatnije sam dobar sagovornik kada se radi o ovoj problematici.